Da se odsklizne lupom na ono. Ovaj ga sad... Jer kad sečeš tako visoko onda... Šta je sad je? Beži. Treba klin da se osigura. Da se osigura jer je... Ovo je Željko ko kad smo ja i ti čupali one šljive. Susiji. Tako otprilike ovaj kamion treba taj jablan. Uče ovako se. Mi smo to pravili na licu mjesta iz drva. Da sjećeš iz ovako, da pikneš. A viš sad ovo je bitno, on... A viš sajla kako popušta. Da. Da, ali kako seče ovaj nabija sve jako jako. Zategni. Sad mu pokazuju. Jebote i ostao oras, nije što. Bog te svanulo, vidi koliki promaš.